Što se tiče Rio Tinta, da kažem ovako, čujem podnet je niz krivičnih prijava. Ja to pozdravljam. Ja verujem u naše sudstvo, verujem u naše nezavisne institucije i odmah da kažem, sve što sam radila sa Rio Tintom, radila sam javno, radila sam svesno, radila sam sa predumišljajem i to ću reći i na sudu. I to ću reći i na sudu. I to ću reći i na sudu. Sve što sam radila sa Rio Tintom, ponosna sam što sam radila i kako sam radila.